Živela Vojska Srbije, živela Srbija! Rođenju vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, a na predlog načelnika generalštaba Vojske Srbije generala Mojsilovića, svi vojnici na dobrovoljnom služenju u martovskoj klasi bit će unapređeni za po jedan, vanredno za po jedan čin. Ova deca su to zaslužila. Svako od njih je dao ogroman doprinos u borbi protiv COVID-a. Nameštali su privremene bolnice, radili sve što se od njih očekivalo, nisu pitali ni za radno vreme, ni kada će ići kući. Na ovaj način Vojska Srbije im se odužuje i na ovaj način Vojska Srbije pokazuje koliko ih ceni. Preko 200 njih, više od 80% svih onih koji su bili na dobrovoljnom služenju vojnog roka u martu, odlučilo je da svoju karijeru nastavi u Vojsci Srbije. Veći kompliment Vojska Srbije nije mogla da dobije, veći kompliment njihove starešine nisu mogle da dobiju, a država Srbija teško da je mogla da dobije bolju vest. Budućnost Srbije i sloboda Srbije je sigurna i izvesna kada imate ovakvu vojsku i kada imate ovakve starešine.